Podrška Srbije i Mađarske odluci da se Rusiji suspenduje članstvo u Savetu Ujedinjenih nacija za ljudska prava primer je prinude na rusofobiju, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. To nije pitanje razumevanja i praštanja prijateljskim zemljama koje su glasale za. To je pitanje pritisaka bez presedana kako bi se izazvala rusofobija. Takav pritisak trpe sve zemlje koje pokušavaju na sve načine da vode izbalansiranu politiku. Mi to razumemo, rekao je Peskov. Podsetimo, Generalna skupština Ujedinjenih nacija izglasala je suspenziju Rusije i Saveta za ljudska prava. 93 zemlje glasale su za, 24 protiv, a 58 je bilo uzdržano. Među državama koje su glasale za suspenziju Rusije pronašla se i Srbija, kao i ostatak Balkana, preneo Sputnik.